Gospodin Gligorić Goran je predložen za vršioca dužnosti direktora komunalnog preduzeća. Radi se o diplomiranom rudarskom inženjeru sa 29 godina radnog iskustva, gde mislim da s obzirom na struku i bogato iskustvo koje ima pretežno radeći u naftnoj industriji Srbije, treba posebno istaći da je bio glavni inženjer za kvalitet u proizvodnji. Ukoliko pogledate vama dostavljeni materijal na drugoj strani, obrazovanje i obuke, mislim da posebno, s obzirom na komunalno preduzeće, treba istaći njegove specijalnosti u oblasti tehnike za poboljšanje kvaliteta, sistem upravljanja kvalitetom, sistem upravljanja u odlučivanju, upravljanje projektima, ISO standardi, znači sve ono što bi na neki način nama trebalo, praćenje analiza i primjena zakonskih akata i sve ono što jednom ovako složenom komunalnom preduzeću predstavlja. Znači, radi se o jednom iskusnom čoveku koji sa 29 godina radnog iskustva sasvim sigurno može da odgovori svim izazovima koje nosi imenovanje na jednu ovakvu funkciju. Otvaram pretres. Da li se neko od predsednika odborničkih grupa javlja za reč? Gospodin Gajin. Pričamo o direktoru, v.d. direktoru graditelja. Nije lepo nekoga, da tako kažem, odmah dočekati na nož i odmah ga dočekati nekim džonom, da tako ne zvučim, ne bih želeo, ali, 3 tačkice, ali, uvek ima to ali. Meni je uvek nešto škripi kada se u našem Srbobranu, sada generalno pričam, bira neko za neku odgovarajuću funkciju. Mi uvek pre pogledamo nekog sa strane nego nekoga iz naše sredine. Znam da će mi biti odgovor, pa čovek ovde je kupio kuću i živi ovde. Naravno, dobrodošao i svako ko želi da živi ovde kod nas je dobrodošao i ne sumnjam u njegove dobre namere. Ne sumnjam ni ovaj CV, biografiju poslovnu koju je pročitao svako od nas u materijalu koje vrlo ubedljivo deluje. Ali sam u svom životu mnogo od toga video sličnog, životno iskustvo me uči da često to ne mora ni da znači, baš tako kao što piše. Jedna mala digresija, sećam se kad sam radio Lano 80. godina, birao se komercijalni direktor i izabran je čovjek koji je došao ovde iz jedne druge sredine i odmah je dobio naravno mesto komercijalnog direktora, stan, žena, posao i posle konstatuju da je taj čovjek bio jedan potpun promašaj. Posle mesec dana svi su se čupali za kosu, a u njegovom bivšem kolektivu saznali su da su vola pekli kad je čovjek otišao. Možda je grubo poređenje, ali hoću da kažem sledeće. Bez obzira šta piše u biografiji nečije, pa papir trpi sve. I čak i kažem, ne sumnjam u to. Ali najbolje uzeti nekoga ovde iz sredine naše, koga mi znamo već 20 godina. 20 godina, 10, 20 godina. Je li moguće da naš Srbobran nema neko ko će da bude, ne može da iznjedri nekoga ko će da bude direktor graditelja? Ja čak mogu i to da razumem da se radi o stranačkom kadriranju. Pardon, da Srpska napredna stranka želi da ima svog čoveka na tom mestu, mada se ne slažem sa takvim, generalno se ne slažem sa takvim stavom, jer smatram da nije bitno koja je boja mačka, bitno je da lovi miševe, hoću da kažem bitno je da radi dobro svoj posao čovjek, ali okej, poštujem, to je nešto što se zove causa sine qua non političkog života, u redu, neka bude to tako, ali upravo ta napredna stranka u svim redovima, ja znam, ima ljude iz ove sredine koji bi mogli da budu. Sebi ću dozvoliti slobodu čak i da kažem, recimo ime, zašto nije to predloženo te političke grupacije, recimo momak Macura. Momak, čovek, 30 i neku godinu ima, mašinski inženjer,
već 5 godina sigurno radi u graditelju, upoznat je sa problematikom tog kolektiva. Momak je sasvim na mestu, verujte mi, ja ga lično poznajem, divan čovjek i dobar stručnjak i sasvim bi odgovarao za to mesto. Ovako ne znamo šta radimo. Može sve to da bude pun pogodak, a može i da ne bude, kao što najčešće i bivalo. Je li moguće da mi u Srbobranu nemamo čovjeka koji će da bude to ime koje ćemo predložiti i koje ćete vi predložiti za mesto direktora graditelja? Nešto što je provereno i što svi mi znamo kako je. Valja, ne valja. Mi smo mala sredina, svi znamo jedni druge. Znamo jednom drugom roditelje, znamo jednog drugog od detinjstva, znamo ko je kakav. Prema tome, znamo da li zna da radi taj posao ili ne. I to je osnovna moja primedba. Pozivam predsjednika opštine, gospodina Mladenović Zorana. Ja ću se složiti s tim da se svi mi ovde jako dobro znamo i naročito znamo šta ko radi i kako ko radi. Da, jeste, vi ste radili u Elanu i izuzetno kvalitetno ste vršili overu radnih knjižica, odnosno zdravstvenih knjižica i ja to pozdravljam, ali sebi dajete veliku slobodu i ovo što ste uradili sada u najmanju ruku nije korektno. Ako već poznajete, onda znate da gospodin Macura, koga ste spomenuli, nije mašinski inženjer, nego građevinski inženjer. Kad već govorite, onda, molim vas, pokušajte se malo i pripremiti za nešto ovako. Ne moramo uvek biti protiv zato što smo opozicija i ne moramo uvek diskutovati zato što želimo da uzmemo političke poene. Mislim da nekada moramo i da diskutujemo ne u interesu ličnom i interesu biračkog tela koje želimo da privučemo, već u interesu građana. I dajmo da makar u tim elementarnim stvarima, ljudskim stvarima, moralnom kodeksu imamo jedan uniformni stav. Jer činjenica je da nam trebaju sposobni ljudi i činjenica da u našoj opštini nema puno takvih rešenja. Ja ću se složiti da svako od nas ima pravo na svoje rešenje. I predlog koji se danas nalazi pred vama, poštovani odbornici, je predlog. Ja iskreno verujem da će on doneti jedan novi kvalitet zbog svega ovog što smo i sami rekli i u nekim drugim situacijama mi smo imali rešenja. Ja ću vas podsjetiti na imenovanje doktora Vukovića u vaše vreme i pokazalo se da je to dobro rešenje. Evo, on i sada obavlja funkciju direktora, a vi ste ga predložili i tada je bilo mačaka koje su mogle da love miševe iz naše sredine, ali je predlog bio takav. Ja iskreno verujem da će i ovaj predlog za vršioca dužnosti pokazati se kao ispravan, korektan i da će dati rezultate, zato što stvarno upravljati standardizacijom, kvalitetom uz praćenje svega toga u jednom takvom kompleksu može da doprinese boljoj organizaciji graditelja, a ona je, mada nije veliko preduzeće, malo veliki izazov, jer se izuzetno kompleksnim stvarima bavi sa velikim brojem različitih stvari. Iz tih razloga mislim da nam treba čovek koji je iskusan i ja ne poznajem dovoljno, ne poznajem lično gospodina Gorana, ali verujem i na osnovu onog što sam proverio da godine koje je proveo u jednom takvom kompleksu i osposobljavanje i struka kojom se bavio daju za pravo da verujemo da će sva naša nadanja biti opravdana njegovim dolaskom. Hvala. Gospodin Džekov. Želeo bih da se obratim povodom konstatacije bivšeg predsjednika na izbor direktora graditelja, da jednostavno čovjek koji komentariše o tome i o tome da je bitno da je čovjek iz naše sredine, mi smo se poneli izborom njega za predsjednika
tom istom temom, da bude iz naše sredine i napravili smo katastrofalnu grešku, koja nas je 8 godina života koštala, gubljenje vremena i zaduženih miliona eura koje je potrošeno nenamenski. I ovo sad nama to drži moralno predavanje. Gospodin Gajin. Neću se truditi da budem maliciozno duhovit kao gospodin Mladenović, niti može tako neko i biti maliciozan, ali ja ću samo da ispravim jednu netačnu stvar koja se ovde po ko zna koji put ponavlja, opet u cilju da se ja, ne znam, omalovažim, a po starom principu 10 puta kad ponoviš laž 11. put, to je već istina. Dakle, nikakve knjižice nisam nikad overavao. Ljudi kojima sam ja bio rukovodilac su radili te poslove, ja sam bio rukovodilac opšteg sektora na fabrici za preradu povrća voća, rukovodilac opšteg sektora i kraj priče, ali nema veze. To ne menja ništa na suštini onoga što sam ja rekao. Niti je meni nešto pobijeno od onoga što sam kazao, ja sam izrazio sumnju i smatram i dalje da u ovoj sredini ima ljudi koji su dokazani iz naših redova, mi možemo to vrlo lako iznjedriti novog direktora.